Pa prijatelji i prvenstveno kolege imali su potpuno pozitivan stav, čak su se iznenadili da je neko iz tako male sredine uspeo da dođe do tog nivoa da bude jedan od polifinalista nagrade Prosvetitelj, ali sa druge strane uvideo sam taj jedan stav da im je prvenstveno drago zbog nagrade koja postoji za profesorski poziv, tako da postoji ta jedna kolektivna svest koja poziva gde se pozitivno gleda na ovu nagradu. Nastavnici u Srbiji verujem da itekako vole svoj posao. U tom pogledu pomeraju granice, uspevaju da u određenim okolnostima i u određenim situacijama daju svoj maksimum i na taj način da se posvećuju potpuno deci. Jedna stvar jeste karakteristična za sve polufinaliste, a to je ljubav prema svom poslu i ljubav prema onome što daju deci, a to je pomeranje granice, otvaranje novih vidika i kritičko promišljanje. Tako da je uopšte čitava radionica jedan celoviti program koji je mnogo naučio, verujem, sve nas.